Počinje nova školska godina. Ako budem učio od samog početka, bojim se da ću popustiti na Fejsu i Twitteru. Ha, se bolan. Evo, krećem iz Njemačke, hoću da ti kupim nešto. Joj, jedan model iPhone. Joj, pa to bi mi baš bila fora pred rajom. More, jedan iPhone sve za tebe. Hoću 4 ili 5. Ma jedan je dosta. Razmišljam nešto. Blago Kinezima. Jedan položi vozački, a onda njih 20 vozi s njegovom dozvolom. Žene, kada vam mi muževi obećamo da ćemo nešto popraviti, popravit ćemo. Ne morate nas podsjećati na to svakih 6 mjeseci. Da li znate koje su najčešće exiju sportske discipline? Dizanje kredita, plivanje u dugovima, preskakanje rata i trčanje za žirantima. Baba mi je upravo priznala da se udala za mog dedu, jer je jedini u selu imao konja. Baba, sponzorušo jedna. Zamislite, molim vas, kod muža u mobilnom sam našla kontakt upisan kao besplatan seks. Nisam izdržala pa sam nazvala. Bezobraznik jedan, zazvonio je moj mobilni. Dragi, ja bih sve na svetu dala da si mi kao kalendar. A što, maco, jeli da bi me gledala svaki dan, a? Ma ne, nego da te menjam svake godine. Šetao mu ulicom i ispadne mu Marka u šaht. I pomisli on o sebi. Vele mi se ne isplati silaziti. U tom trenutku uzi iz džepa još jednu Marku, pa baci u šaht i kaže. Sad se isplati sići. Sinče, da te... Gde si, druže stari? Imaš jednu cigaru, a? Nemam, date, odviku sam se. Ajde, odviku si se od pušenja. Ma ne, odviku sam se od davanja. Nikad mi baklava nije bolje ispala. Ja da uzmem jedno parče, a ono mi ispade čitava tepsija. A sada vanredne vesti. Jutros u lakšem sudaru povređeno je 5 ljudi i 1 političar. Dolazi devojka u apoteku i pita. Izvinite, a koliko su tablete za dan posle? Komad je 25 evra. Pa ništa, onda dajte mi pelene. Eto što ti je sudbina. Oženim se da bi mi žena kuvala, a sad moram na dijetu da me žena ne bi ostavila. Ulazi čovek u prodavnicu i pita prodavca. Dobar dan, imate li mečiće? Prodavac mu donese malog plišenog medu. Ma ne te, imate li male mečiće? Prodavac mu donese manjeg medu. Jo, pa ne to, male mečiće. Prodavac, malo iznerviran, odlazi i donosi najmanjeg medu veličine priveska. Ma ne te, mečiće za vazdušnu pušku. Dvoje zaljubljenih sede u parku. Jao, što me boli glava. Čudesno, više me ne boli. Jao, što me boli vrat. Dragi, pa ti si čudotvorac. A tek noga što me boli. U tom trenutku prekida ih jedan starac i obraća se mladiću. Izvini, momak, a je lečeš i hemoroide. Polaže Fata vozački, a instruktor je pita. Fato, kad podigneš desnu nogu, šta se događa? Pa pustit ću gas. A kad podigneš levu nogu? Pa pustit ću je kvačilo. A kad podigneš obe noge? E onda sam položila. Dolazi Mujo kući i uhvati Fatu u krevetu sa najboljim prijateljem. Izvadi pištolj na nišani i... Na to će Fata. E, moj, Mujaga, ak ti ovako nastaviš, Boga mi ćeš izgubit sve rane. Zaustavlja saobraćajac vozača u automobilu. Dobar dan, rutinska kontrola. Prošli ste kroz crveno. Oprostite, znate, ja sam daltonista, pa eto ako bi mogli... Nema veze, i za strance važe isti propisi. Razgovaraju dva starca o svojim unucima. Moj unuk je skroz pošizao. Celu noć sede ispred kompjutera i ono kuca tamo po onoj pisaćoj mašini i nešto priča kompjuteru. Ništa od njega bit neće.
Tada ti kažem, moj će da bude doktor ili pilot. Otkud znaš? Kad god uđem u njegovu sobu, svuda okolo špricevi, a on meni kaže, deda, ajde da letimo.